Jovana, vidi me. Lice. Imaš. Biceps. Imaš lajnu. Lajnu. Imaš lajnu. Dobro stane znamo da ti samo misliš na mene. Svetlo uvač. Sir medij. Hleb, siri, ovaj siri, kisel. Siloše, ko je stoka? Ko je stoka? Stvarno. Snimimo reklamu za ptiče, a za jaja. Za ptiče. Jaja od titana. Čemu? Smijem se prestarati. To nije smijeno. Ja smijem. A si to zna. Se snimaš? Čini. Ćao. Što se ti smiješ? Šmejkersko plan. Andrijana stil. Sad ćete popuškati sa ovim. Nemoj, ne. Ja, da. Evo, bit ću ti Siloše. Ups. Siloše, Hleb, sir, kisela. kako?